Dame i gospodo novinari, sazvao sam današnju konferenciju za štampu povodom stravične kampanje koja se vodi i u Srbiji i u delu međunarodne zajednice protiv nastojanja naše zemlje da nešto izborimo za naš narod na Kosovu i Metohiji. I u vezi sa ovim, još jedan od razloga zašto sam danas izašao pred vas ovde, zašto sam izašao pred novinare i pred građane Srbije, je taj što želim da naročito našem narodu na Kosovu i Metohiji pošaljem u vezi sa ovom situacijom jasne poruke. Dakle, dragi građani Srbije, posebno draga braćo i sestre na Kosovu i Metohiji, ne dozvolite da vas bilo ko laže, da ćete bilo kakvim eventualnim sporazumom od koga smo još uvek miljama daleko, imati bilo šta manje u odnosu na ono što imate danas. Ako do sporazuma, ako i samo ako, do sporazuma između Beograda i Prištine ikada dođe, a mnogo su veće šanse uzgred budi rečeno da neće doći, ali ako do sporazuma Beograda i Prištine ikada u budućnosti dođe, Srbi na Kosovu i Metohiji njime mogu da imaju samo više. I Srbija takvim sporazumom, ako će ga biti, može da ima samo više i teritorije i institucionalne zaštite i prava za srpski narod, srpsku crkvu, srpsku imovinu na Kosovu i Metohiji i naravno više finansijske podrške za opstanak i ostanak Srba na Kosovu i Metohiji. Osećao sam posebnu potrebu da ovo kažem zbog stravične kampanje koja se vodi sa ciljem da se srpski narod na Kosovu i Metohiji zastraši, da se, kao što smo videli pre nekoliko dana, dakle, kada su pretili da će tobože u dogovoru Beograda i Prištine, zločinačkom dogovoru, kako su lagali besramno, doći do nekakvog nasilnog scenarija, pa se posle nisu izvinili kada do tako nečega nije došlo. Sada sa tom kampanjom laži u kojoj pričaju o tome kako bi Srbija i Srbi nešto izgubili na Kosovu i Metohiji, naravno, besramno nastavljaju. Moja obaveza je da svakoga dana i na svakom mestu ukazujem na ono što su činjenice na Kosovu i Metohiji. Činjenica na Kosovu i Metohiji, ja sam zato danas doneo i ovu mapu, to je etnička mapa Kosova i Metohije, koju smo mi izradili na osnovu preciznih podataka. Dakle, hteo sam da vam pokažem da nakon svega što se na Kosovu i Metohiji dešavalo, nažalost, u svim ovim oblastima, svim ovim zonama koje su obeležene belom bojom, više nema Srba. U svakoj od ovih katastarskih opština koja je obeležena belom bojom više ne živi ni jedan jedini Srbin na području naše južne pokrajine. I to je ono što je žalosna stvarnost koju neki pokušavaju da sakriju od vas. Oni koji danas pričaju o tome da žele da prihvate članstvo Kosova i Metohije u Ujedinjenim nacijama, ali tobože ne žele da priznaju njegovo jednostrano proglašenje nezavisnosti, lažu. Zato što građani Srbije treba da znaju da bi prihvatanje članstva Kosova u Ujedinjenim nacijama onako kako oni to žele, a bez da Srbija za to uopšte dobije bilo šta za uzvrat, bez da o tome čak i razgovara, predstavljalo ništa drugo nego da Srbija prihvati jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova i Metohije na cijeloj teritoriji takozvane Republike Kosovo, kako kažu oni u Prištini. A upravo to je ono što predlažu i Saša Janković, ali i drugi koji se protive ideji razgraničenja, odnosno takozvane podele. I sada imate u istom frontu i Sonju Biserko, i Natašu Kandić, i predstavnike, pojedine predstavnike koji sebe predstavljaju kao univerzalne predstavnike crkve, ali su zapravo manjinski predstavnici. Imate u tom istom frontu i različite predstavnike opozicionih stranaka, čije su stranke vodile Srbiju, podsjetit ću vas, u periodu kada su se dešavali ovi najstrašniji pogromi, koji ni jednom jedinom rečju, ni jednim jedinim gestom nisu reagovali na to kada je 2008. godine na delu naše teritorije Priština proglasila nezavisnost, tada su ćutali. Zamislite, u trenutku kada se 13% teritorije, suštinske, iskonske teritorije, pokušava da se ocepi, njihova jedina reakcija na to bilo je saopštenje. Dva saopštenja, jedan čak nije ni bio u zemlji, nego je tobože morao da se izgovori i da taj dan baš otputuje u Rumuniji. Toliko je to njima bilo važno.
a onda su, kao da im to nije bilo dovoljno, 2009. godine oduzeli Srbiji jedan od najjačih aduta, a to je da se ovom pitanju rešava i razgovara pod okriljem Ujedinjenih nacija. Tada su se oni složili da se ovo pitanje prebaci pod okrilje Evropske unije, samo zato da bi godinu dana kasnije uradili nešto što je, nešto što ni na koji način ne mogu da opišem, sem miniranje, razaranje, bukvalno su dotukli srpsku poziciju, i to vam kažem kao neko ko je više od 250 puta sedeo na tim razgovorima prethodnih 6 godina. Dakle, oni su 2010. godine pred Međunarodni sud pravde, pred sud u kome većinu glasova imaju države koje su priznale jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, izneli prvi put u istoriji od strane jedne suverene zemlje pitanje da taj sud odlučuje o tom delu naše teritorije. I naravno, odluka je bila takva da je taj sud odlučio da je ta jednostrano proglašena nezavisnost u skladu sa, odnosno, sud je interpretirao njihovo pitanje, čak im je i pitanje bilo pogrešno, dakle, sud je interpretirao to u korist Prištine. I sada, nakon svega toga, ti isti ljudi koji su ćutali i koji su radili direktno u suprotnosti sa interesima Srbije, napadaju jedini pokušaj, očajnički pokušaj koji predvodi u ovom trenutku predsednik Vučić, a kažem sa razlogom i sa pravom očajnički pokušaj. Jer vidite silu Jordiju koja se podigla. Vidite da nema nikoga da podrži pokušaj da nešto za Srbiju izborimo i izdejstvujemo na Kosovu i Metohiji. I neuporedivo lakše, zato vam kažem, bi bilo i predsedniku Vučiću i svima nama u vladi, da smo kao što su to oni radili, jednostavno ćutali, gurali stvari po tepih, zabijali glavu u pesak, pravili se da se ništa ne dešava i čekali da prođe vreme. Možda smo i mi trebali da čekamo da dođe neki novi pogrom, da dođe neki novi sukob, neki novi rat, ali smatram da to ne bi bilo ni ljudski, ni srpski, ni odgovorno. Iako bi politički nesumljivo bilo neuporedivo odgovornije. Umesto što su pravili hajku i harangu na predsednika Vučića i zastrašivali ono malo Srba što je nakon svega na Kosovu i Metohiji preostalo, bolje bi im bilo da su ćutali. A ja našem narodu na Kosovu i Metohiji želim da poručim samo jedno. Nemojte, molim vas, da dozvolite da vas bilo ko laže, da će u bilo kakvom ishodu ovih razgovora, bilo da budu uspešni, bilo da budu neuspešni, za vas biti manje Srbije i manje srpske pomoći na Kosovu i Metohiji. Neće. Nećemo to nikada dozvoliti. I kao što ste mogli da čujete u obraćanju predsednika Vučića, koji je uvek sa vama razgovarao i razgovaraće i u buduće sa vama, svaka odluka koja se bude donosila, koja bude donošena, ako uopšte budemo imali sa čime da izađemo pred vas, biće i vaša odluka. Biće odluka koju će zajednički donositi svi građani Srbije. Zato što mi želimo i smatramo da je neophodno da probleme rešavamo. Svako rešenje, ako ga bude, mora da bude sveobuhvatno. Ono, ako ga bude, mora da bude rešenje koje će rešiti i pitanje naše imovine i pitanje statusa i položaja naše crkve na Kosovu i Metohiji, koja mora da ima više i prava i imovine i mogućnosti nego što ima danas. Inače, rešenja neće biti. Kraj priče. Isto važi i za Gazivode, i za Valač, i za Trepču, i za svako drugo pitanje. Dakle, mi idemo da izborimo nešto za našu zemlju. Ali nemojte da se lažemo i nemojte da zasnivamo našu priču na tome da tobože možemo da vratimo ono što nemamo i što nismo imali decenijama. Zato sam vam doneo, dragi prijatelji, ovu mapu, da vidite ono što je stvarnost na Kosovu i Metohiji. I nećemo zaboraviti ni jednog ovog našeg Srbina, ni u Ranilugu, ni u Gnjilanskom kraju, ni u Štrpcu, ni u centralnom Kosovu i Metohiji, ni ovde u Metohiji, gde u celoj Metohiji ostalo manje od 3000 Srba. Ali naravno, ni na severu Kosova i Metohije. I kada smo gledali brojeve određenih istraživanja pre nekoliko dana, vidim da je predugo od javnosti Srbije skrivana stvarnost da je veći deo Kopaonika, južni deo Kopaonika, gotovo do samog Pančićevog vrha na teritoriji Kosova i Metohije i da na 180 metara od Pančićevog vrha svakodnevno patroliraju
predstavnici KFOR-a, a ako bismo prihvatili ovakvo rešenje kakvo predlažu i Saša Janković, i Đilas, i Jeremić i njima slični, pa tamo ne bi više patrolirao čak ni KFOR. Tamo bi došli sa punim pravom albanski specijalci koji bi sada Ujedinjenim nacijama na celoj ovoj teritoriji bili priznati i prihvaćeni kao nezavisna država. I hoću da vam kažem, pošto je zaglušujuća buka različitih lažnih srpskih predstavnika sa Kosova i Metohije protiv ideje rešavanja ovog pitanja u interesu i u korist čitave Srbije. Dakle, podsjetiću i želim da podsjetim čitavu javnost da je predsednik Vučić na izborima na Kosovu i Metohiji zadobio poverenje 80,73 i zavredeo poverenje 80,73% Srba na Kosovu i Metohiji. Da je na njegov poziv ujedinjena srpska lista koja je objedinila 10 opština, svih 10 opština sa srpskom većinom i stvorila prvi put potpuno jedinstven, monolitan, snažan srpski blok i tako ojačala pregovaračku poziciju Srbije u odsudnoj fazi pregovora. A protiv ideje rešavanja danas istupaju ljudi koji ne samo da nemaju nikakav legitimitet u glasovima, dakle koji ne predstavljaju apsolutno nikoga, od raznih Trajkovića, Janića, mnogih drugih, Ksenije Božović, ne znam više nikoga, sve ne. Dakle, ali u pojedinim slučajevima reč je o ljudima koji su se debelo kompromitovali vršeći različite funkcije u prethodnom periodu, kada nisu smeli ni da pisnu o bilo čemu drugom, jer su bili zauzeti sopstvenim bogaćenjem. I tako vam je isto i sa njihovim inspiratorima i velikim, kako oni vole da kažu, guruima. Ja kažem guru i za pljačku, guru i za otimačinu, guru i za razbijanje Srbije. Đilasom, Jeremićem, Jankovićem, pa u ostalom, čujem i Mlađa Đorđević. To su sve ljudi koji su, podsjetit ću vas, rezolucija 1244, ona se zasniva na Saveznoj Republici Jugoslaviji. Ti ljudi su za nas izgubili 2006. godine Saveznu Republiku Jugoslaviju. Uspeli su da izgube deo teritorije tadašnje naše zemlje u kome je više od 60% ljudi govorilo srpskim jezikom i ogroman procenat ljudi se izjašnjavao da su srpske nacionalnosti. Ono što smo već imali su izgubili, a sada pokušavaju da napadnu one koji se bore za to da na ovom delu teritorije, gde nas ima na našu veliku žalost, Albanaca je preko 90%, po nekim procenama čak 93-4%. Srba nema više od 5-6-7%, koliko god se mnogi ljutili na to. Sada nas pokušavaju da napadnu za to što na tom delu teritorije pokušavamo da spasimo šta se spasti može. Znači, ne da imamo manje nego što imamo danas. Ne da dajemo manje pomoći nego što dajemo danas. Ne da imamo manje teritorije nego što imamo danas. Ne da imamo manje zaštite i bezbednosti za manastire nego što imamo danas, nego da imamo više. E, oni nas napadaju za to i želeli bi da mi prihvatimo da Kosovo, bez da Srbija išta dobije, postane članica Ujedinjenih nacija. Ja im danas odavde poručujem da to neće moći. I mogu da napadaju koliko god hoće, može dnevno da bude i 50 saopštenja, ali na tako nešto ni Srbija, ni srpski narod neće da pristanu. Ovo je suverena zemlja, bez obzira na to ko se sa čime slaže ili ne slaže, o njenoj sudbini odlučuju građani Srbije. A lično smatram da je ovo pitanje vododelnica srpske budućnosti. Hoćemo li mi i pitanje Kosova i Metohije i pitanje odlučivanja o budućnosti sporazuma je vododelnica budućnosti Srbije. Hoćemo li mi kao narod na ovom najtežem našem pitanju uspeti da počnemo i da nastavimo da razmišljamo na način koji garantuje i osigurava i budućnost ovih ljudi koji žive na Kosovu i Metohiji i budućnost i sigurnost svih Srba gde god da žive, zato što će i Srbija nastaviti da jača. I kao što 2014. godine, ili ćemo možda nastaviti da zabijamo glavu u pesak, i kao što je 2014. godine malo ko u Srbiji verovao da ukoliko budu sprovedene onako teške mere finansijske konsolidacije, odnosno fiskalnih reformi, da će biti nekih rezultata, mnogo je lagodnije i lakše i tada bilo da ćutimo i da pričamo šuplje priče, da nastavimo sa zaduživanjem Srbije, sa onim širokim i ravnim drumom koji
je vodio i vodi, svako takvo razmišljanje bi vodilo i sutra u propast. Dakle, da smo nastavili sa tim 2014. godine, bilo bi verovatno u tom trenutku lakše. Ali Srbija ne bi imala budućnost. 2014. godine malo ko je verovao da će, ukoliko takve mere budemo preduzeli, ukoliko budemo ozbiljni i odgovorni u trošenju našeg budžeta, pa stegli kaiš, pa konsolidovali naše institucije, da ćemo danas imati ekonomske rezultate koji su ovakvi. A ja ću vam danas reći da je Srbija danas po rastu, i to ne u prvom kvartalu, nego u prvom semestru, je Srbija u prve tri države Evrope. I smatram da je to ozbiljan i značajan rezultat i za našu borbu za Kosovo i Metohiju. I isto tako mogu da vam kažem da ako budemo imali snage, ako budemo imali jedinstva, ako budemo imali hrabrosti da se sa najtežim pitanjem Kosova i Metohije danas uhvatimo jedinstveno, zajednički i solidarno, da ćemo onda, kao što smo u slučaju ekonomije imali to, u budućnosti i po ovom pitanju imati neuporedivo bolji rezultat. Pošto se mnogi pozivaju i mnogi govore ovde i u međunarodnom pravu, želim da kažem da je međunarodno pravo u slučaju Srbije uvek gaženo. Gaženo je i ono što je očigledno u našem interesu i ono što je očigledno napisano, ali isto tako nam nije do kraja govorena često ni istina o tome šta je sadržina pojedinih dokumenata. Mnogi su prećutkivali da je u rezoluciji 1244 Albancima, pozivajući se na Rambuje, omogućeno da se izjasne o svom državnom pravnom statusu. Mnogi su to prećutkivali. Na našu sreću, Albanci su čak i taj čin vrljavo uradili i uradili na jednostran način, ali su se zato onda, nažalost, našli ljudi u Srbiji koji su verifikovali taj njihov čin proglašenja jednostrane nezavisnosti, tako što su pred Međunarodni sud pravde u kome države koje podržavaju nezavisnost izneli pitanje da li je to bilo legalno. I poklonili Albancima, bukvalno su im poklonili verifikaciju legalnosti onoga što su tada učinili. Nećemo im dozvoliti da sličan scenario ponove i danas. Razgovarat ćemo na ozbiljan i odgovoran način o tome kako da pitanje Kosova i Metohije rešimo uz učešće svih građana Srbije, štiteći interese Srba i severno i južno od Ibra, starajući se za to da ni jedan Srbin bilo gde na Kosovu i Metohiji nema ništa manje nego što ima danas, jer ni jedno rešenje koje bi bilo manje od toga za nas ne bi bilo prihvatljivo i ne bismo sa njim ni izašli pred građane Srbije. I borit ćemo se protiv svih onih koji neodgovornom kampanjom laži zapravo slabe i srpsku međunarodnu poziciju, ali i unoseći nesigurnost među Srbe na Kosovu i Metohiji. To posebno želim da vam kažem, treba da razumete. Ljudi, unoseći nesigurnost među Srbe na Kosovu i Metohiji, potkopavaju najvažniji stub zaštite naših interesa na Kosovu i Metohiji, a to je naš narod. Naš narod na Kosovu i Metohiji treba da zna i treba da bude siguran u to da je naša država uz njega, jer naša država jeste uz njega. I kada predsednik Vučić i kada vlada, kada svi kažu da nećemo dozvoliti nove pogrome i nove oluje, to znači da ih nećemo dozvoliti. Ali ćemo pregovarati za mir, jer nama ne treba da čekamo novi sukob, zato da bismo mogli da se žrtvujemo. I naravno, uvek ćemo se žrtvovati i uraditi sve što je potrebno za naš narod, a uveren sam u to da ti koji danas napadaju, pljuju, čak i proklinju, da njih prvih ne bi bilo nigde da se, ne daj Bože, nešto desi. Mi ćemo biti tu sa našim narodom i u dobru, i ne daj Bože ako bude trebalo i u zlu, ali ajde da se potrudimo i da se postaramo da tog zla nikada ne bude. Suviše je mnogo usijanih glava i u Prištini, međunarodna situacija je i suviše turbulentna. Ne zna dan šta nosi noć da bismo sebi dozvolili da ovo pitanje guramo po tepih. I ne želim uopšte ni da podsećam na to, a nije zgoreg, da i o tome više razmišljamo i razgovaramo u Srbiji, koliko nam je loša i demografska situacija. I mi smo danas, zahvaljujući ekonomskoj politici, u situaciji da pomažemo konačno porodicama koje žele da imaju i nešto više dece, a u Srbiji je danas od onih parova koji imaju decu, 51% imaju samo jedno dete. Ali hoću da vam kažem, sve je to važno i u ovom kontekstu. Srbija danas
se bori za svoj život, bori se za svoj opstanak, bori se za ostanak svakog našeg građanina na teritoriji naše zemlje. Bori se za dovođenje novih investicija, novih fabrika, novih radnih mesta zato da bismo sačuvali budućnost ovde. Bori se da sačuva mir na svakom polju i da sačuva srpski identitet i u zemljama u okruženju. I da, bori se i za to da nađe rešenje za Kosovo i Metohiju. Ali za to nam je sve potrebna snaga, sloga, jedinstvo i poverenje. I ponavljam, vidimo da je vrlo snažan pritisak, vidimo da je mnogo onih koji su nervozni zbog toga, vidimo da se stvorio jedan strahovito širok front, da isto mišljenje, isti stav protiv bilo kakvog dogovora imaju i Nataša Kandić, i Sonja Biserko, i Đilas, i Janković, i pojedini ljudi koji sebi uzimaju za pravo, a uveravam vas da je većina arhijereja i većina sveštenika i većina ljudi u Srpskoj pravoslavnoj crkvi su razumni i racionalni ljudi i hoće da nađemo najbolje moguće rešenje da sačuvamo i Srbiju i ovaj naš narod na Kosovu i Metohiji. Ali interesantno je da su se mnogi sa druge strane okupili i da imaju isti stav. I to je sasvim u redu. Podrška Srba na Kosovu i Metohiji i podrška svih nas koji se bavimo time ide predsedniku Vučiću zato što verujemo i znamo da kao što smo mnoge teške stvari u prošlosti uradili i ovu tešku stvar možemo da završimo na uspešan način u interesu Srbije i da sutra budemo ponosni na to što smo se izborili, da imamo nešto tamo i tamo gde nismo imali ništa, da dobijemo i teritorije i svega drugoga što nam je na Kosovu i Metohiji i prava i ostalog neophodno da bismo opstali. A ne da se zavaravamo šupljim i lažnim pričama, idi mi, dođi mi od izbora do izbora i pričaj velike priče samo zato da bi došao na vlast da bi mogao što više da kradeš, kao što ovi guruji rade sve ovo vreme. Veliki guruji, veliki stručnjaci koji nikada na Kosovu i Metohiji nisu bili i nisu od ljudi koji stvarno žive tamo osvojili ni 1000 glasova. Ja vam se zahvaljujem. Ukoliko imate bilo kakvo pitanje vezano za ovu temu, ja sam spreman da vam odgovorim. Izvolite, Đorđe. Đorđe Nasković, televizija N1. Dakle, Aleksandar Vučić juče je prvi put eksplicitno rekao da je ideja da se zalaže za razgraničenje na Kosovu, ali šta to konkretno znači? Dakle, kako će biti sprovedeno i da li tu spada, da li se pregovara o Preševskoj dolini, odnosno da li su tačne one spekulacije, dakle, da bi Srbija dala Preševsku dolinu za sever Kosova? Dakle, šta konkretno znači razgraničenje? Hvala. Da vam kažem, predsednik Srbije je imao hrabrosti i smelosti da izađe sa svojim razmišljanjem o toj temi, a još više imao je hrabrosti i smelosti da se bori za to da dođemo do nekog rešenja. Jer ljudi, treba da razumete, nama u ovom trenutku niko ništa ne nudi. Apsolutno niko nam ništa ne nudi. Ne nudi nam ni jednu ovu plavu tačkicu koju vidite ovde, nam niko ne nudi. Za sve njih je to deo suverene i nezavisne države Kosovo. I mi se borimo da nešto od toga dobijemo za narod u budućem periodu. I nemamo u ovom trenutku na stolu apsolutno ništa. A kada budemo imali, onda ćemo o tome razgovarati javno. Onda ćemo razgovarati o konkretnim predlozima, rešenjima, idejama, mogućnostima. Trenutno ih nema, a kako vidim iz dana u dan, sve je manje izgleda i šansi da će ih biti. Što zbog unutrašnjih, što zbog spoljnih pritisaka. Ja vas samo pitam, a šta ćemo ako ga ne bude? Šta ćemo ako ga ne bude? Evo, to je dilema sa kojom ležem i budim se svako jutro. Kakva će biti budućnost ovih ljudi ovde ako ga ne bude? Hoćemo li doveka da spavamo sa jednim okom otvorenim i da osluškujemo šta se dešava tamo i hoće li neko nešto da uradi? Da li možemo tako da gradimo budućnost ne samo ovih ljudi na Kosovu i Metohiji, nego i u čitavoj Srbiji? Zato ćemo nastaviti da se borimo i izaći ćemo, da vam odgovorim konkretnije, kada budemo imali bilo šta opipljivo i konkretno da možemo da ponudimo, a da iole normalno, onda ćemo izaći. Pošto čujem da mnogi albanski lideri pominju raznorazne teritorije, da prete ratom, da svakoga dana izmisle neki novi deo teritorije koji bi želeli da prisvoje, ponestaće im uskoro na Balkanskom poluostravu teritorija koje bi želeli da prisvoje. To je sve što imam da vam kažem. Ali kada budemo imali ozbiljna, odgovorna, racionalna rešenja sa kojima možemo da izađemo, izaći ćemo. Poslednje pitanje.
Postoji li ikakva realna mogućnost da u budućnosti, u nekim narednim godinama, integrišemo u pravni sistem Srbije taj beli deo sa etničke mape, odnosno 90% Albanaca koji žive na prostoru Kosova i Metohije? I moje drugo pitanje, još 2008. godine za najmoćnije zapadne zemlje je nezavisnost takozvanog Kosova svršen čin. Verujete li da će biti lako ubediti ih da promene svoj stav? Hvala vam. Pa hvala vam na tom pitanju. Ajmo ovako. Po rezoluciji 1244, Albanci su, pozivajući se na sporazum iz Rambujea, dobili mogućnost da putem referenduma i oni odlučuju o svom državno-pravnom statusu. Iz određenih razloga, ja bih rekao, i sa njihovog aspekta, iz njihove perspektive, su pogrešno to u tom trenutku uradili, oni to nisu učinili. Ali, da li mislite da ako bi odlučili da iskoriste to svoje pravo, a 2008. godine su proglasili već nezavisnost, koji im je priznao na inicijativu naših, ovde da ne kažem čega, Međunarodni sud pravde im je priznao tu nezavisnost, ali da li mislite da se tih 95% ljudi na Kosovu i Metohiji, Albanaca, da se oni slažu sa time kako mi gledamo na status Kosova i Metohije? Ne slažu se i ne pada im na pamet da se sa time slože. Mi, naravno, imamo potpuno drugačije mišljenje od njih. Mi na Kosovu i Metohiju gledamo potpuno drugačije od njih. Ali očigledno je da tu mora da se razgovara, da mora da se nađe neko rešenje. Drugog puta nema. Koji je drugi put, osim da se razgovara i da se rešava to pitanje? Da čekamo da prođe još godina, da prođe još pogroma, pa da ni ovih plavih tačkica koje danas možete da vidite ovde više u budućnosti ne bude. To nije realno. Takvu budućnost ne želim ni za Srbe na Kosovu i Metohiji, ni za ostatak Srbije. Izvolite.